Poštovani gledoci, pratite vesti iz Bele Palanke za ponedeljak 8. jun. Iz Doma zdravlja u Beloj Palanci obaveštavaju sve sugrađanke da će svakog dana i subotom i nedeljom u periodu od 15. do 24. juna u vremenu od 8 do 20 časova u krugu Doma zdravlja biti postavljen mobilni digitalni mamograf na kome će žene u starosnoj dobi od 50 do 69 godina moći da izvrše rentgensko snimanje dojki. Direktor Doma zdravlja dr. Vencislav Rangelov pozvao je sve naše sugrađanke navedene starosne dobi da iskoriste priliku i besplatno provere svoje zdravstveno stanje. Pregled se zakazuje kod izabranog specijaliste ginekologije ili na telefon 855-522. Naime, po planu, nacionalnom planu za rano otkrivanje karcinoma dojke, a u skladu sa uputstvom Instituta za javno zdravlje Batut iz Beograda, planirana je poseta, odnosno dolazak pokretnog digitalnog mamografa u Domu zdravlja za period od 15. do 24. 6. ove godine. Usluge će se pružati u vremenu od 8 ujutru do 20 časova naveče i tokom vikenda, znači i tokom subote i nedelje. Sve naše sugrađanke u starosnoj dobi od 50 do 69 godina treba da se odazovu na ovom pregledu. Za sam pregled nije potreban uput, već samo zakazani pregled kod izabranog ginekologa. Pregled se može zakazati direktno u ambulanti, a može i preko kontakt telefona službe za zdravstvenu zaštitu žena. Rezultati se po pruženoj usluzi očekuju za 2 do 3 nedelje. Očitavanje mamografskog nalaza rade naši vrhunski radiolozi Instituta za radiologiju iz Niša, tako da je validnost ovih pregleda, ja bih rekao, u procentualnom iznosu od 100%. Sad mi recite, odnosno da kažemo svim našim sugrađankama, koliko je važna ta redovna kontrola i preventiva? Svakako i ovde ste u pravu, znači sa tim ranim, da kažem, preventivnim pregledima u kome spada i sama mamografija, je prilika da se maligni proces otkrije u što ranijem stadijumu, odnosno što mi kažemo u medicini u in situ statusu. Procenat izlečenja ovakvih naših pacijenata je vrlo visoka, kreće se i preko 90%, tako da evo koristim priliku da opet pozove naše sugrađanke da se odazovu ovom pozivu. Poziv će u saradnji sa lokalnom samoupravu dobiti sve naše sugrađanke ove starosne dobi i opet apelujem, znači, da se odazovu ovom pozivu i da dođu na ovu besplatnu zdravstvenu uslugu. Snimanje je organizovano u okviru skrininga, te za pregled nije neophodna važeća zdravstvena knjižica niti uput lekara. Što se tiče rada zdravstvenih službi u Belopalanačkom domu zdravlja, on je normalizovan, te pacijenti ponovo preglede mogu da zakažu kod svog izabranog lekara, što prethodnih meseci nije bio slučaj, ističe direktor Angelov. Pored rada redovnih službi i dalje od 9 do 17 sati radi COVID ambulanta u kojoj se vrši testiranje na prisustvo antitela na virus COVID-19. U toku prošle nedelje testirani su svi zaposleni radnici Doma zdravlja, a građani to mogu učiniti na lični zahtev uz priložen dokaz o uplati. Što se tiče Doma zdravlja, znači sve službe Doma zdravlja su se tokom prošle nedelje i preprošle vratile redovnom radu, u redovnom radnom vremenu i po rasporedu važećem. Usluge se pružaju u obimu u skladu sa zakonom u celosti. Nemamo iskazani nedostatak lekova, sanitetskog i ostalog potrošnog materijala, a što se tiče rada COVID ambulante, odnosno ambulante za pacijente sa respiratornim smetnjama, ona i dalje radi u vremenu od 9 do 17 časova popodne. Dežurna medicinska ekipa, pored kliničkog pregleda koji pruža pacijentima, radi i uzrokovanje, odnosno bris nosa i ždrela, takozvani PCR test, koji je, ja bih rekao, po iskustvu koje smo stekli u ovom periodu, jedna od najvalidnijih metoda za dokazivanje prisustva virusa u ljudskom organizmu. Umeđu vremenu samo da kažem da smo počeli sa radom, odnosno i sa pruženjem usluga serološke analize za dokazivanje prisustva antitela na prisustvo virusa. Tokom prošle nedelje odrađeno je testiranje svih upošljenih u Domu zdravlja, a što se tiče ostalog dela građanstva, radi se po strogo definisanom slučaju
ili pak na osnovu, da kažem, samo inicijativa, odnosno uz plaćanje usluge od strane korisnika. Je li ima interesenata? Je li dolazi? Pa nešto, nije veliki broj, da kažem, pacijenata, međutim, s obzirom da ide pre godišnjeg odmora i važeće klauzule nekih država da je taj test neophodan pri ulasku u drugu državu, očekujemo povećanje broja korisnika. U sredu 10. juna počinje isplata penzija za maj mesec za kategoriju bivših zaposlenih. Penzije će biti isplaćivane najpre preko tekućih računa korisnika, dok će oni korisnici koji svoje prinadležnosti primaju na kućne adrese i na šalterima pošta svoje penzije moći da podignu dan kasnije, tačnije u utorak 11. juna, saopšteno je na sajtu Fonda PIO. U subotu 6. juna je u selu Kobilje održana treća redovna skupština Moto asocijacije Srbije. Na skupštini je bilo prisutno oko 30 predstavnika klubova iz cele Srbije. Moto klub Bela Palanka predstavljao je predsednik kluba Marin Stojedinović. Domaćin skupštine bio je Moto klub iz Kobilja. Na skupštini su pored izbora upravnog i nadzornog odbora i pravnih pitanja rešavane i pitanja vezana za sam rad asocijacije i dalje aktivnosti koje su u prethodnom periodu bile otkazane zbog vanrednog stanja. Prema rečima predsednika motokluba Bela Palanka, Marina Stojedinovića, na skupštini je usvojena izmena i dopuna kalendara motoskupova, te će prva naredna aktivnost biti motoskup koji će od 12. do 14. juna biti održan na Srebrnom jezeru. Juče je bio jedan od najvećih praznika, Sveta Trojica ili Duhovi, koji se obeležava 50. dan posle Uskrsa i 10. dan posle Spasovdana, a danas Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici obeležavaju Duhovski ponedeljak. Duhovi predstavljaju i rođendan hrišćanske crkve, a nazivaju se još i Trojice, Trojičin dan, silazak Svetog Duha na apostole. Po značaju, to je treći praznik posle Uskrsa i Božića i kao oni takođe se slave tri dana. Praznovanje se nastavlja cele sedmice, ne posti se i to je takozvana trapava nedelja. Tako je danas Duhovski ponedeljak, a sutra se obeležava Duhovski utorak. Na drugi dan duhova, nipošto ništa u kući ne sme da se obavlja od težih poslova, niti sa iglom, jer se ovako ponašanje smatra nepoštovanjem apostola i svetaca i neobraćanjem pažnje na njihove reči. I za kraj festi vremenska prognoza, sutra promenljivo oblačno i nestabilno u većini mesta, malo svežije, mesimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni, minimalna temperatura 13, a maksimalna dnevna do 27 stepeni. Pratili ste vesti iz Bele Palanke. Hvala na pažnji, doviđenja.